Predsjednik stranke Srpska levica Radoslav Milojčić Kena i Dejan Bulatović, narodni poslanik, danas su moji gosti. Dobro jutro i dobrodošli. Izvinite na mom glasu, već smo pričali o tome. Dobro jutro i Boja Slašli. Dobro jutro. Hoćemo da krenemo možda od ovih poslednjih dešavanja. Sigurno ste ispratili obraćanje advokata Gorana Petronijevića. Kakvi su vaši stavovi? Ja bih pre svega iskoristio ovu priliku da iskažem duboko saučešće i porodici Mijelović i Nedeljković i porodici Milenković na izgubljenim životima njihovih članova i mislim da je to strašno što se desilo. Naravno da pratimo, to je najvažnija tema ne samo u našoj državi, već i u regionu i šire. I mislim da je to splet nesrećnih okolnosti. Mislim da su ti ljudi želeli da budu branioci Srbije, nisu mogli da trpe više Kurtijev teror koji 2 godine maltretira Srbe i sve ono što se dešavalo. Znamo da naša deca krenu na najsvetiji dan, na Badnje jutro po Badnjak, budu upucana, da se svaki dan hapse Srbi, maltretiraju, proganjaju. Evo, juče smo imali upad u bolnicu i maltretiranje bolesnika, doktora, načelnika itd. I to je verovatno proizvelo gnev i bes tih ljudi. I opet se planski. Jasno, ali sa druge strane... Preko puta je škola, u vreme kad deca idu u školu. Tako je, ali sa druge strane... Siguran sam da nisu to želeli, naneli su štetu Srbiji. Svi ljudi koji su učestvovali u toj akciji i ono što je predsjednik Vučić rekao, on je potpuno u pravu. Prvi put Srbija ima pobedu za zelenim stolom. Prvi put Sjedinjene Američke Države, najbliži saveznik kosovskih Albanaca, njima uvodi sankcije. Srbija je ta koja je konstruktivna, koja želi dobru budućnost, koja želi saradnju i to je plod velikog rada, pre svega Aleksandra Vučića i svih ljudi koji sa njima rade na Kosovu. I onda vam se desi ovo. I automatski budete vraćeni unazad nekoliko godina i sada Srbija treba da se čupa iz onoga zašto nije kriva. To su 2 poruke. Prva poruka je da državno rukovodstvo i Aleksandar Vučić nemaju nikakve veze sa tim što se desilo, da je to inicijativa Srba koji nisu mogli da trpe Kurtijev teror. Možemo da razgovaramo i o tome da po rezoluciji 1244 policajci albanske nacionalnosti i Albanci nisu imali pravo da budu na severu Kosova. Da je manastir Banjska još od 1313. godine kada ga izgradio kralj Milutin srpski, da je to srpska teritorija, ali to nas neće da opravda pred međunarodnom zajednicom koja je svoje čedo Kosovo i Metohiju proglasila nezavisnim još 2008. godine. I simptomatično je da na nekoj drugoj televiziji 3 dana unazad slušate od Josipa Juratovića preko Albina Kurtija, Svečlje, Edija Rame, svako ko mrzi Srbiju, svako ko Srbiji ne želi dobro, svako ko ne želi dobro našoj državi, on je dobio prostor u srpskim medijima. I to je ono što mene boli, ali sigurno je da ti ljudi nisu učinili dobru stvar za Srbiju. Sigurno je da oni nisu imali te namere. Čuli smo i predsjednika i obavešteni podaci pokazuju da oni nisu otišli tamo da ubiju kosovskog policajca. I ovu priliku bih iskoristio da iskažem saučešće i porodici ubijenog policajca. I to je ono što razlikuje nas i naše državno rukovodstvo od njih. Predsjednik je prve večeri izjavio saučešće i naravno ubijenim Srbima i ubijenom kosovskom Albancu. Vi niste čuli ni od koga sa Kosova da je izrazio saučešće porodicem ubijenih Srba. Sa druge strane imamo podatke da su oni ubijeni na najbrutalniji način, da su se predali, da je čovjek ubijen sa 2 metara direktnim hicem u glavu iz pištolja. Pa kako da vam kažem, to su stvari koje su nedopustive za jednu zemlju koja želi da bude evropsko. Što se mene tiče, Kosovo je neodvojiv deo Srbije, ali neodvojiv deo Srbije na jedan neodgovoran i neozbiljan način kako to žele Dveri ili desničari u Srbiji, da sada pošaljemo našu decu tamo da ratuju, da ginu. Ja mislim da Srbija treba da nastavi svoj put ka Evropi, da predsjednik Vučić vodi jednu ozbiljnu i odgovornu politiku i da je on trenutno jedini političar u Srbiji koji može da sačuva Kosovo u okviru Republike Srbije, koji može da izbegne rat, koji vidimo da može jednim ispaljenim metkom ili jednim nehtenjem vrlo blizu i da je vrlo blizu da nam se to desi. Srbija je vodila godinama unazad ozbiljnu i odgovornu politiku prema Kosovu. Ne možemo da slušamo ni one neodgovorne političare iz proevropske opozicije koji kažu Kosovo nije naše. Da, Kosovo jeste naše, Kosovo je kolevka Srbije, a ne možemo da slušamo ni one neodgovorne desničare koji kažu sada ćemo otići na Kosovo da ratujemo sa kime? Sa NATO-om. Pa mislim da ni jedna majka ne želi da joj se dete vrati u kovčegu i zbog toga svaki Srbin u ovoj državi treba da podrži ozbiljno ozbiljnu i odgovornu politiku predsjednika Aleksandra Vučića, koja je politika ni ne želimo da predamo Kosovo i ne želimo rat, već da za zelenim stolom, ozbiljnom, odgovornom borbom izađemo iz ovog problema. Gospodine Bulatoviću, koje je vaše mišljenje? Pa znate kako, ovo jesu najteži dani za prvenstveno srpski narod tamo na Kosovu. To je teror koji oni trpe već toliko dugo vreme i sasvim je izvesno bilo kada će doći dan takve Kurtijeve politike koja se bazira bukvalno na oružju, zveckanjem oružjem i kada će početi da se proliva krv. Naravno je to proizvod takve politike kao što je Kurti i njegovi politički tamo saradnici na našoj teritoriji, dakle u Republici Srbiji. S druge strane, mene ono što najviše zabrinjava jeste nekako ćutanje i prikrivanje istine strane Evropske unije. I to je ono što mene najviše zabrinjava. Zapravo da su zatvorene oči u tom pogledu srpske tragedije koje imamo na Kosovu i Metohiji. Strašno je to što se desilo i naravno vi ste vidjeli taj stav Republike Srbije. Ujedno to traje već toliko dugo vremena na čemu predsjednik Aleksandar Vučić insistira, to je mir. I rekao je i govori zaista i pred međunarodnom zajednicom i pred našim narodom da će Srbija insistirati na miru i da je jedina stvar koju mi uzvraćamo jeste mir, ali i rekao da će se zaštititi srpski narod, da se neće dozvoliti egzodus. Zapravo šta se sad ovo po meni dešava? Ovdje se sada provocira Srbija iz razloga što upravo Srbija stalo vraća mirom, ima tu konstruktivnu politiku, a da sa druge strane, gdje je zajednica srpskih opština? Zašto niko u međunarodnoj zajednici ne kažu da ovo što se desilo jeste upravo proizvod toga što nismo imali završenu tu priču oko dogovora, oko pregovora i oko ono što smo se dogovorili, dakle da postoji zajednica srpskih opština i ono što je još važnije u celoj priči jeste zašto srpski narod je potpuno tamo na vetrometini. Srbiji se preti, Srbija odgovara stalnom mirom, porukama prijateljstva, jasnom indicijom prema Evropskoj uniji. Rekli smo nećemo odustati od evropskog puta. Aleksandar Vučić je toliko puta rekao i u Skupštini, sjetite se onog mog pitanja u samoj Skupštini kada sam ga pitao da li Srbija odustaje i da li postoji mogućnost da odustane od evropskog puta i ono što sam dobio odgovor jeste da se nikad neće kršiti Ustav Republike Srbije. Dakle, Srbija jeste... Kosovo jeste Srbija, to je neotuđiva teritorija Srbije, dakle i rekao da ćemo tražiti u tom delu savezništvo i prijateljstvo prema onome što zastupamo kao politiku. To jeste evropska politika. I ovo što se sad desilo na Kosovu i Metohiji, zamislite da je neko drugi na tom mestu predsjednika Srbije, šta bi se danas desilo od svih ovih neodgovornih političara koji danas izjavljuju toliko daleko idu da čak podržavaju Kurtija, da čak kažu Kurti je pravi političar, pravi demokrata, a to dolazi od strane opozicije. I to je ono što je zaista nezapamćeno da u jednoj zemlji imate opoziciju koja kritikuje svog predsjednika koji se bori za srpski narod, koji se bori za svoju zemlju. I to je ono što je šokantno. I pored toga, ako kažete da izjavimo saučešće, i vidjeli ste da vrlo jasno i saučešće, i čak policajcu, albanskom policajcu. Albanski jeste, da. Kako? Albanskoj porodici, da. Ali tu pokazujemo jednu ozbiljnu politiku državničku, pokazujemo taj evropski mentalitet, mi jesmo u Evropi na kraju, dakle pokazujemo taj evropski pravac, sa druge strane imate Kurtija koji preti da ićemo dalje od toga, mi ćemo i dalje da nastavimo sa svetskanjem oružjem, dakle oni i dalje hapse naše ljude, upadaju u kuće, dakle i dalje se konstantno vrši teror nad srpskim narodom. Da, Kurti rekao dok se ne istrebi poslednji Srbin, ono neće stati. Ali ono što meni je interesantno, kako se sad, žao mi je svakog čoveka koji je izgubio život, ali prvi put se desilo da je stradao jedan Albanac i digla se tolika fama oko svega toga. A nama svaki dan stradaju upravo Srbi pod Kurtijevim terorom i od strane njegove mafije. I na to Evropa ćuti. To je zapad ćuti. Upravo sam to rekao. To je zabrinjavajuće. To je baš veoma zabrinjavajuće. I sad ono što sam htjela da vas pitam, NATO šalje svoje snage dole. Pa jeste, oni šalju svoje snage dole, a sa druge strane se nute da Srbija ima svoju vojsku na granici. Sad je to najveći problem. A izvinite, šta je problem? A izvinite, šta hoćete da vršite i dalje egzodus? A izvinite, hoćete dalje da ćutimo? A izvinite, šta hoćete sad od Srbije napravite? Dakle, ono što je vrlo jasno u ovoj celoj priči, Aleksandar Vučić nije ništa uradio i vlada Republike Srbije da bi se i ovako teška situacija, dakle, nije dozvolio da se i dalje komplikuje. Dakle, mi ne zveckamo tim oružjem, ali imamo jasan stav. Čuli ste taj stav. Mi ćemo braniti srpski narod, nećemo dozvoliti egzodus. Ako neko je to nešto što može da osudi, a izvinite, šta onda radite? A šta onda pravite? Pravite jedno etničko čisto Kosovo, ali onda to recite. Recite da je to stav SAD-a, Evrope. Nama je cilj da imamo etničko čisto albansko Kosovo. A onda da mi vidimo kako ćemo mi sa tim izaći na kraj. Kako da vam kažem, meni to sad liči na to i hoću da vam jasno kažem da kao narodni poslanik zaista punu podršku pružam ovakvoj politici koju zastupa Aleksandar Vučić i Vlada Republike Srbije i mislim da je sad važno, ključno, ono što je pozvao u parlamentu, dakle da stanemo svi iza države. Dajte da sad svi ujedinimo se, dajte da vidimo ono što rade Albanci. Oni su ujedinjeni u smislu programa srpskog naroda. I oni žele da očiste Kosovo od Srba. Dajte da mi sad Srbi se ujedinimo, stanemo iza naše države, da branimo mirom. Da branimo mirom, dajte da pravimo prijateljstva. Pa to je Aleksandar počeo da radi u Mađarskoj, pa je počeo da onda nastave u Grčkoj. Dakle, tamo u Ujedinjenim nacijama održao fantastičan govor u Ujedinjenim nacijama. Dakle, tako se brani Srbija. Hajde da stanemo iza njega i dajte da pomognemo tom čoveku. A time pomožemo našoj državi, našem narodu dole. Apsolutno. Naravno. Izvinite, jasno je da je Kurti loš momak. I jasno je da Kurti želi progon Srba i to što je jasno nama nije toliko važno. Mnogo je važnije to što je to jasno i SAD-u i EU bez koje mi ne možemo prosto da živimo, ne možemo da opstanemo, ne možemo da imamo dovoljno robne razmene. Tako da politika kretanja ka zapadu gde su gledali svi naši najumni ljudi od Dositelja Obradovića, Nikole Tesle je dobra politika državnog rukovodstva, ali predsjednik Srbije je pozvao na veće prisustvo KFOR-a. Na veće prisustvo NATO-a, jer ni pripadnici KFOR-a ni NATO-a nemaju negativan stav prema Srbima. Neće upadati u kuće, neće maltretirati, neće upadati u bolnice. To su ozbiljni odgovorni vojnici koji se neće tako ponašati prema Srbima, za razliku od kosovskih policajaca koji možda ni oni to ne bi radili, ali im Kurti naređuje. Tako da sam pre svega ubeđen da se mora doći do zajednice srpskih opština. Srbija je ispunila Briselskim sporazumom sve svoje tačke od 2012, 13, 14, 15 i 16. godine. Ponašamo se ozbiljno i odgovorno. I sada je na potezu Kurti. Njemu je ovo dobro došlo da kaže jao, vidite šta Srbi rade. Njemu je ovo dobro došlo da kupi neko vreme zbog zajednice srpskih opština. Čujemo i da je gospodin Eskobar, glavni izvestilac SAD-a, rekao da Kurti mora i da albanska strana mora da ispuni sve svoje obaveze. Prva obaveza je zajednica srpskih opština, gde će Srbija imati u svojim sredinama svoje policajce, svoje predsednik opština, svoju administraciju i da neće biti dozvoljeno albanskim policajcima da ulaze u naše sredine i samim tim će se konflikt sprečiti. Ja ne opravdavam nikako ovo što je učinjeno jer je napravljena šteta, naravno, građanima Srbije, ali kako da vam kažem, lako je da mi ovde sedimo, pijemo kafu ili sedimo na Vračaru i pričamo. I odete kući i neko vam kaže popucali su vam oca. Sutra dan vam upucaju brata, prekosutra vam upucaju komšiju. I to traje 2 godine. Nije to pojedinačan incident. To traje 2 godine teror Kurtija. Tako je, to su deca na kraju krajeva koja su krenula za Badnjak, upuca ih albanska policija i albanski teroristi. I naravno reagovala je međunarodna zajednica na to, ali pozivamo obe strane da se smire. Tako da mi treba da zadržimo stabilnost, smirenost i ozbiljnost, da znamo da bez međunarodne zajednice, pre svega SAD-a i Evropske unije, ne možemo da iznađemo dobro rješenje za Kosovo i da podržimo predsjednika Vučića. Ja molim sve građane Srbije koji žele jaku i stabilnu Srbiju da podrže Aleksandra Vučića u ovim teškim vremenima, ne zbog njega, već zbog države Srbije. Ja sam ovog jutra odlučila da baš vi budete moji gosti s kojima ću prelistavati štampu. Tako da ću ja sad ustati. Zamolila bih režiju samo ako možemo. Jeste. Ovako. Pa da vidimo malo što kažu naše novine danas upravo o najaktuelnijim temama. Novosti kažu Kurtijeve siledžije lome i u bolnice ulaze. Ili je li tako? Slabo sad odavde vidim. Srpski telegraf, operacija Zapada na Kosovu, zvonik, strani agenti prave medijske pripreme da se Srpska pravoslavna crkva optuži za saradnju s navodnim srpskim teroristima i da joj se zabrani rad, što bi dovelo do egzodusa Srba. Alom, fašizam, šiptari demolirali bolnicu, s puškama stigle i pred vrtić. Ja se izvinjavam. Blic, lično sam pripremio odbranu od okupatora, Beograd nije znao. To je naravno izjava Milana Radoičića. Imamo Kurir, gde se evo isto i tu je izjava od gospodina Radoičića. Generalno sve novine su nekako i o istim temama danas obaveštavali. I naravno Informer koji je nekako potpuno patriotski što se očekuje od nas, na naslovnoj strani srpski obilići. Nismo teroristi, već borci za slobodu. To je izjava Milana Radoičića. Tako da, kakvi su vaši komentari? Pa ja bih se osvrnuo na Blic pre svega i lično sam pripremao odbranu od okupatora. Mislim da je to stvar koja ne odgovara našoj opoziciji. Vidimo da se opozicija dala poslednji atom snage da zato što se desilo, što niko ne opravdava naravno, ni državno rukovodstvo, ni mi, ali ne možemo da se odreknemo naših ljudi koji su evidentno pogrešili, da kažu da je za to kriv Aleksandar Vučić. Da nabace još problema svoj državi na vrat, da nabace još problema svom rukovodstvu na vrat, da nabace još problema svojim građanima i da optuže državu Srbiju, da država Srbija želi da učestvuje u ratnim sukobima i da država Srbija sprema rat. I meni je drago što je Milan Radoičić rekao da država nije imala veze sa tim, da državno rukovodstvo nije imala sa tim i da je to prosto bes koji se taloži 2 godine, Kurtijev teror na koji niko više nije mogao da ostane imun i da su se oni ljudi prosto dozlogrdilo je, došli me dovde. Ja sam razgovarao, znate šta, ja živim u najlepšem selu u Šumadiji, u Glibovcu, odatle i čuveni hajduk Stanoje Glavaš i tako dalje. Ja sam razgovarao sa svojim komšijama, prijateljima, skupimo se na fudbalu. Pa da svakog dana dolaze srpski policajci u naše mesto i da maltretiraju naše supruge, nas, hapse, proganjaju, maltretiraju, pa mi bi reagovali na naše policajce, na Srbe, a kamoli na nekog Albanca ili nekog drugog. Tako da mogu da razumem, ne mogu da opravdam, jer mislim da zbog toga treba da pratimo državno rukovodstvo, jer država ima više informacija, država ima više podataka, država zna ono što oni na Kosovu, ja, vi, ne možemo da znamo i to je normalno, da onaj ko vodi državu bude najobavešteniji. Oni da su znali da će naneti takvu štetu i sebi i da će izgubiti 3 života i da će naneti takvu štetu Srbiji, pre svega siguran sam da to ne bi uradili, da je to splet nesrećnih okolnosti, ali mi je drago da, i zato sam izabrao Blic, da je to još jednom stavljeno do znanja, da je u pravu predsednik Vučić kada je rekao da država sa tim nema nikakve veze. I samo da vam kažem, ne treba biti mudar, treba biti iole normalan i realan, da znate. Srbija dobija za zelenim stolom, Srbija je u boljoj poziciji, traži se od Kurtija, Kurti je pritisnut, Kurtiju su uvedene sankcije, od Kurtija se traži zajednica srpskih opština. Srbija je u toj diplomatskoj borbi pobedila mudrom i ozbiljnom i odgovornom politikom. Zašto bi nama odgovarao problem? Zašto bi nama odgovaralo ovo da se sada desi? Zato što je sada Srbija stavljena u inferioran položaj. To predsedniku Vučiću i svakome ko misli dobro Srbiji sigurno nije odgovaralo u tom trenutku. I besmisleno je ovo što je pokušavala opozicija, naravno nije uspela da natovari još bagaža, još tereta na leđa Srbiji, a misleći da to radi samo Aleksandru Vučiću. Ono što sam htela da se mi sad vratimo na našu temu, najavljeni su mogući izbori 17. decembra. Opozicija je toliko želela te izbore. To jest, pre 5-6 meseci nisu hteli izbore. I čak su pretili predsedniku. A onda su promenili ploču. Ja to volim da kažem da su otišli na neki dobar ručak u ambasadi i da su se promenili za 180 stepeni i traže izbore. Šta opozicija u stvari hoće? Znate kako, opozicija je toliko izgubila kompas. Da sve ono što rade u parlamentu, da ono sve što rade u medijima, ono što rade... Da, vi ste prisutni i možete. Upravo ono što su, da kažem, poentirali. Oni kažu da su poentirali sa tim protestima protiv nasilja, a da su zlopotrebili zaista svu onu izginulu decu, ono strašnom zločinu koju smo imali. gde je jedan dete terorista pobilo onu decu, pa onu mladenocu. Dakle, na tome graditi jednu politiku i na tome... Na najvećoj tragediji našeg naroda oni su stvari krenuli da grade... Jeste. E sad, suština je, kada traže zahteve, kao što su u parlamentu radili, tražili smenu pojedinih ministara, tražili smenu direktora BIA, to je samo pokazalo da oni žele samo politiku, da je od prvog dana politika, a da nikakve veze nije imalo da je bilo što pomoglo građanima. Oni su manipulisali celom situacijom, pa onda je tamo izašlo kroz te sve zahteve i zahteve za izbore, misleći, naravno, da neće nikad doći do tog ispunjenja tog zahteva, da Aleksandar Vučić nikad neće govoriti o izborima i da neće biti raspisani, ne znam, u narednom nekom periodu, ne tako blisko. Međutim, ono što je politika Aleksandra Vučića pokazala jeste da on ne beži od naroda, jer narod ne volje. To je pokazao i na prošlim izborima. Imali su sve. Sve im je otvoreno. Pa koliko ste puta zvali ovdje Informer pa nisu smjeli dođu? Koliko zovu ljudi iz nacionalnih medija, televizije, pa neće dođu? A onda kažu, a nas medije ne zovu. Pa izvijete, vi nećete dođu. Ne, mi ih uredno zovemo. Ne žele čak ni u Skupštini da nam daju izjavu. Tako da je to zaista, evo, otvoren poziv upućujemo i sad. Mi smo radi ovaj program, inače imamo 17 sati uživo programa i rado smo da ugostimo svakog, da čujemo tu stranu, ali oni ne žele. Ali ono što je suština u celoj priči, oni su tražili zapravo način, i to mora da znaju građani Republike Srbije, oni su tražili način da dođu na vlast bez izbora. Dakle, pokušali su prvo sa ispaljivanjem ovog projekta u javnost, evo da dođe do neke vlade nacionalnog jedinstva, tačnije prelazna vlada, na kraju kad je Aleksandar Vučić rekao nema od toga ništa, dok sam ja predsjednik, to se neće desiti. A onda im je taj projekat propao. A onda kad su shvatili da ne mogu na takav način da učestvuju u vlasti, onda su pokušali da zloupotrebe neke momente u Srbiji, misleći da će tako da zavedu narod, govoreći da je ekonomska katastrofa, da se u Srbiji ništa ne radi. A kada smo dobili obilaznicu u Beogradu, koju su obećale sve uzgled, sve vlasti, niko to nije ispunio, onda je ova vlast to uradila. A onda kada imamo gradnje tolikih autoputeva, najave velikih još projekata, otvorene tolikih firmi, a onda na kraju i kada se najsiromašnijem delu građana obraćate na način da će penzije da budu povećene, da se diže ta cijela priča. Tako je, pa onda penzionerima, a onda i ona čuvena Parizer opozicija koja je tada reagovala kada smo dobili onu salamu koju najviše volimo, svi mi u Srbiji, a onda ono to ponižavaju. Parizer je nestao, toliko je bilo potražnje, toliko je tome koliko je stvari uspela ta sama akcija SNS. A znate šta, verovatno je Dragan Đilas ljut, pošto nismo uspeli da snizimo cenu u Srbiji, pa ne samo avokada, nego mislim da je u pitanju najskuplji bakalar ili ne znam koja vrsta ribe ili ako hoćete kavijar. Nismo o tome verovatno dovoljno vodili računa, ali vlada Republike Srbije je vodila računa o onome što je najvažnije, a to je o građanima koji najviše konzumiraju, dakle građani Republike Srbije. Mi volimo upravo da konzumiramo ono što su tih 20 artikla, to se najviše koristi u Srbiji. Pa naravno da to je cilj, da ti artikli budu niži. I to je jedan sjajan način da pomognete građanima u jednoj, ne samo u Srbiji, problemu ekonomske krize, pa to je svugde u svetu. Šta sad to nije ništa novo? Znate, imali smo koronavirus, imali smo strašan udar na ekonomiju, ali ova zemlja je uspela da izdrži sve to i pored tog strašnog napada na budžet u svim tim zemljama, pa i u Srbiji, mi uspevamo da snizimo te cene, da povećamo plate, povećamo penzije, da se uspeva da se pomogne majkama samohranim, da se uspeva pomoći deci, čak se uplaćuju te pare. Vi znate koliko već puta do sad uplaćeno i maloletnoj deci, čak onih 10.000 dinara i tako dalje. A to nisu ona lažna obećanja koja u vreme Dinkića, kada je obećano 1.000 evra, pa nikad nije došlo do toga. Ova vlada ispunjava ono što je najvažnije građanima, a to da se snižavaju cene onih artikala koje su najpotrebnije Srbiji. A opozicija napada to jer opoziciju ne interesuje hrana. Jer oni, znate, ta hrana koja je svakodnevno na našim menima, njih interesuje kako će da jedu kavijar, ali im je skup. I pored tih para što su pokrali kad su bili na vlasti. Jer moramo da kažemo, i uvijek ću postaviti to pitanje dok se bavim politikom. Recite me, gospodine Đilas, samo mi kažite, kad ste vi došli do tog bogatstva? Pre vlasti, u vlasti ili posle vlasti? Dajte mi odgovorite samo na to pitanje. Pa da onda pričamo o Parizeru. Nemojte, molim vas, svi da pričate o Parizeru. Pa nemojte da oni pričaju o Parizenu. Pa nemojte, molim vas. To ćemo da pitamo građane, da li su oni zadovoljni to što su tih 20 artikala jeftiniji, a ako pitate tajkune, a šta to njih briga? Oni se hrane u najskupljim restoranima, oblače najskuplju obuću, odeću i onda oni spočitavaju nekom, on nešto nosi, neku skupu torbu, a šta vi nosite? Odakle vama to? Odakle vama to? I vi sa nama pričate ovde u Srbiji o ne znam čemu, pa on je prvi put vidio ovcu u mom dvorištu. Nahranio prvi put, pričam u Đilasu. Prvi put je vidio kukuruz tamo kod mene u dvorištu. Prvi put je vidio ono domaće životinje. Pa imam snimke oko toga svega. I šta sad onda nam priča koliko je sad Parizer? Pa sram da vas bude, pa nema moralnost. Pa to nema ništa od politike. Oni su propali političari, oni su bivša vlast, da se odmah razumemo. Gospodin Milojičić i ja ih jako dobro poznajemo. Pa ja sam bio potpredsjednik stranke Slobode i Pravde. 11. na listi cele opozicije. 11. na listu. A da li mislite da ih je narod pročitao? S obzirom da su prosto protesti, na protestima je veoma mali broj ljudi. Drugo, posle svih izjava opozicije, čak i na naše sportisti, na Novaka Đokovića su udarili. Evo, ne znam, evo, u stvari na juče samo, da se vratim, pitanje koje je novinarka N1, Žaklina Tatalović, postavila u momentu kada svi treba da smo ujedinjeni, svi trebamo da pošaljemo jednu jasnu poruku, pitanje koje ona postavila advokatu Petronijeviću, da li mislite da bi tako nešto mogla da se desi u Hrvatskoj, da opozicija u Hrvatskoj tako nešto uradi? Naprimjer. Kakvi, dajte, molim vas. Ili tako pitanje da se postavi Albinu Kurti. Pa ne može, pa tamo recimo u Hrvatskoj da je neki političar prebio psa, kao što sam ja rekao, da je prebio u mom dvorištu, neko bi odmah završio, tamo treba da završi. Prvo bi on podneo ostavku. Toliko stvari sam iznao tom Draganu Đilasu. Istiniti stvari. Pa znate šta? Hajde da poslušamo samo ovu izjavu sa Žaklinom juče. Naravno. Pa ćemo da nastavimo dalje. Žaklina Tatalović, N1 televizija. Da li ovo znači da je snimak koje je prištinska strana prikazala autentičan? Dakle, Radoičić je bio u konaku naoružan u nečijoj uniformi i da li mu je pružena neka pomoć na Vojno-medicinskoj akademiji, pošto su bile i takve informacije, da li možda vi imate kao njegov punomoćnik takvu informaciju? Reći vam odmah, što se tiče snimka, ja ne mogu da dajem nikakve sudove o tome, jer taj snimak, nažalost, nisam ni video. Nisam imao prilike da ga vidim. Što se tiče njegovog zdravstvenog stanja, ta informacija nije bila tačna. Dakle, on nije povređen, nije ranjen i nije bio na Vojno-medicinskoj akademiji. Evo, samo kratko izjava na pitanje Žakline Tatalović i onda imam još pitanja za vas. Ne možete mi poveći. Pa, znate šta, Žaklinu ne želim da komentarišem. Prvo, te novine sa N1 koji meni šalju poruku, sram te bilo što podržavaš državu, sram te bilo što podržavaš Aleksandra Vučića, zaista njihova pitanja, tih novinara, to nisu nezavisni mediji, to su vrlo zavisni mediji, to su okupirani mediji. Zaista ne mogu da komentarišam antidržavnu politiku koju oni sprovode preko tih političara koji su zapravo u jednoj kuhinji. I svi ti zajedno, ti iz opozicija, ako zovu se građanska opozicija, ja ću sad zaista pustiti gospodin Milojičiću, ja i zaista, a da ne bude Bulatović previše pristrasan. Evo, on nije bio toliko sa Đilasom, ja sam bio potpredsjednik, da ne bude sam previše pristrasan. Evo, on će, ja mislim, tu najbolje odgovoriti oko toga. A što se tiče novinara, dajte, nemojte samo na ovakoj divnoj televiziji, slobodnoj, da te novinare ošto ubacujete u kontekst, pa gubimo se u toj priči. Hvala. Spominjamo i Đilasa i celu tu opoziciju. Ono što meni interesuje, sad što vi možete mi kažete, što mislite, kakvu politiku bi danas vodio Zoran Đinđić? Kako bi on reagovao na ovo sve? Pa, to je teško pitanje pre svega, ali ja mogu da se pohvalim da je 2002. godine, kada sam imao 18 godina, moju člansku kartu u Demokratskoj stranci potpisao Zoran Đinđić. I ono što ja apelujem i molim na sve građane Srbije koji imaju pijetet prema Zoranu Đinđiću, kao što imam i ja pijetet prema Zoranu Đinđiću, i Zoran Đinđić i uz Kennedy je moj omiljeni političar, da dobro razmisle kome će dati svoj glas. Da Demokratska stranka je stranka u kojoj sam ja proveo 16 godina i ne želim zaista ništa loše da govorim o njoj, ali Demokratsku stranku sada vode ljudi koji su bili protiv Zorana Đinđića, a opoziciju oni ljudi koji ga nikada nisu upoznali. Zoran Lutovac je 2000. godine na izbornoj skupštini, Zoran Đinđić, Vuksanović Vuksanović bio za Vuksanovića. Srđan Milivojević, koji je tad imao 40 godina, nije bio član Demokratske stranke do 2004. godine, znači godinu dana posle ubistva Zorana Đinđića. Pa ako si toliko obožavala Zorana Đinđića, zašto nisi bio član, a imao si 40 godina Demokratske stranke dok je nju vodio Zoran Đinđić? Branimir Kuzmanović, koji je predsjednik gradskog odbora Beograd Demokratske stranke sada, je tada isto 2000. bio šef izbornog štaba Vuksanovića i on je bio protiv Zorana Đinđića. Miodrag Gavrilović, koji je sada narodni poslanik, i njegov otac Slobodan Gavrilović su također bili protiv Zorana Đinđića. Tako da u Demokratskoj stranci nažalost nije ostao niko ko gaja autentičnu politiku Zorana Đinđića. Ja molim građane Srbije, ja sam bio na raznim listama Demokratske stranke, bio sam i šef izbornog štaba Demokratske stranke i predsjednik opštine i narodni poslanik i imam, kažem, veliki pijetet prema Zoranu Đinđiću, da znaju da od te politike nema ništa. Ja sam siguran da je Zoran Đinđić danas živ da bi on podržao politiku Aleksandra Vučića i neka se građani sami zapitaju, ne moraju da veruju meni, da li bi Zoran Đinđić da je živ, onako brz, hiperaktivan, ozbiljan i odgovoran, podržao ozbiljnu, odgovornu i hrabru politiku Aleksandra Vučića ili bi podržao spore puževe u opoziciji koji imaju samo dva cilja. Prvi je da Dragan Đilas komanduje reklamama u ovoj zemlji i zakupljuje termine na svim televizijama, a druga je da Šolak dobije nacionalnu frekvenciju kako bi uvećali svoje bogatstvo na grbači naroda. Upravo sam htjela, izvinite, to da vas i pitam, sa kim mislite da bi bio u koaliciji Zoran Đinđić? Pa znate šta, on bi sada imao 70 godina. Ja ne mogu da govorim sa kim bi bio u koaliciji, ali rekao sam jasno, ako se ne bi bavio politikom, siguran sam da bi podržao čoveka koji se bori, koji greši, koji se trudi, koji radi, koji je vredan, koji želi da sačuva stabilnost, ozbiljnost i odgovornost ove naše države, a sigurno ne bi podržao one koji su spori puževi. Pa svi su oni imali ozbiljne godine dok je on bio živ. Neki su poput Đilasa pokušavali da se njima ostvare kontaktno sa njima, nije hteo da razgovara, ali ne bih želeo da koristim više njegovo ime i prezime iz pijeteta prema njemu, ali molim građane Srbije koji imaju pijetet prema njemu, jer su me zvali posle nekoliko emisije i kažu mi, joj, pa jeste, ali mi smo tu zbog Đinđića. Pa ja sam bio tu zbog Đinđića. Ja sam se učlanio u Đinđića u Demokratsku stranku, ali od toga više nema ništa. Hvala vam na ovom razgovoru i na ovom gostovanju, a mi, poštovani gledaoci, idemo na brze vesti.